Evo ga na sceni, Ljubomir Peručica. Tu smo došli. Mama. Tata. Tata. Sestra. Sestra. Brat. Brat. Drug. Drug. Familija i društvo. Ne broji pomene, grabim od svoga sna, ali još čuvam jednu noć tvoj zavet Susana. Miriše kajanje na kiše jesenje, zrelo lišće zreo ja, ali rana zelena. Uspeo sam jedina, šake pune bisera, evo nosim sam, kome da ih dam, željo moja odceta, sreća mi. Svakve kao ja, Bog ne ostavlja. Bravica. Bravo, lepo peva, dečko. Fino, lepo, lepo peva. Ajde, idemo druga. Sad sa Topalka odlazi na Petra Mitića, gazdu daske, da vidimo kako se snalazi i spore u brzu pesmu. Koliko mu je trebalo vremena prošli put za pet astera? Kratko, brzo. Brzo da bi si pet. Brzo, da. To je bila prva runda. Jeste. U drugoj već je oštrije. Srka hvala za sedam dana, za svaku noć što nisam trenuo. Moje je sve što je popijeno, a njeno što je razvijeno. Neće mi, neće sada na oči, vino hoće baš, uzalo svi mi kažu koči, što se opijaš, a ja sam gazo da skidao. Snežana, tri. Imam šta da da. Šta je gospod Djelino, ovdje da. Čekajmo. Za sada Snežana, Zorica i Aci. Predsjednik žirija za sada Šaba ništa i Bosanac. Da, da vidimo, da. G i ja nisu upaljena. Tata, šta kažete vi? Biće valjda sad ćemo. Neće mi, neće sada na oči, ali me vino hoće baš, uzalo svi mi kažu koči. Evo ga, četvrti. A ja sam gazo da skrao. Četiri, četiri, još šap. Kad bi mi drago da sam pao, vratit će se sna. Čestitam, u posljednjem trenutku si osvojio i Šaban, ali sa svojim glasom. Hvala. Čestitam, prošao si dalje. Hvala. Jesi spremao, Orsi? Jesi. Kako si spremao? Oblačio si? Šta je radio? Oblačio si to ovaj. Sklekove. I sklekove radio. I peglao i sve, jel da? Da. Dobro, evo ga, sad vam se pavljaju nuta, ja moram malo porazgovaram sa njim. Izvoli. Ajde. Ćao. Ćao. Dobar dan. Bravo. Stani ispred mene ovde da te vidim ja malo. Kako si? Sad sam već lak se, ali u početku sam nešto imao malo više treme. Pa, zbog čega? Pa ne znam, nisam bio siguran malo u monitoringu, u mikrofon, pa on dok nisam osjetio prvih par sekundi, poslije je bilo ok. Aha, da, zašto baš ove dve pesme? Pa čini mi se da mi ova prva malo više leži od... Topalko? Da, Topalko mi leži i to volim tu pesmu inače, to mi je bitno, osjećam je. A druga, zato što volim da te i da džuska malo, pa da podignemo malo ljude na noge. Što ne kažem ništa devojke, neka tajna devojka. A devojke? Pa ne znam, evo pozdravljam ih sve. Sad, ćao.